Jo, Max, vidi. Ovo ide na Facebook. Znači u selu. Šta snima? No. Aj sad skoči. Odmah. Na koju stranu? U potok. Da se ne ubiješ. Geronimo! Šta mi? Poginamo. Ne bi u potok, šta? Samo bucneš. Išao bi još gore, ne da se hvati. Pa samo bucneš, bre. Ajde. Skoči. Spiješ na glavu, ajde. Ti stvarno. Ideš u... Smiješ još, brat? Koji pogled je? Pa možete... Smiješ još? Kako će siđeš poslije? Vidi ga, brat. Evo ga! Koji pogled je, bro? Jo, Max, vidi. Znači u selu. Kako me vidiš? Ko mrava, a? A? Ko mrava me vidiš? Pa tako nešto. Vidiš mi i to? Benito! Gdje si? Vidim ga ja. Vidiš ga? Evo ga. Ajde, požuri! Čekaj tu dok dođe on. Da te vidi. Čekaj iz druge perspektive. Daj mogu da nekako spati. Što? Koliko ima metar tu, šta misliš? Da ti bacimo onaj metar pa da vidiš. Nebo ti kako se ljulja. Ima jedno... Ja begam odavde ljulja to. Ima jedno 15 metra, brate. Šta 15 metri? I više. Na 50. Maha, 50 metra. 30 metri ima sigurno. Gdje ima, bre? Oko 20 nešto. Ti si čak Norris, brate. Znate koji pogled. Benito! Gdje si, ne mogu te nađem? A tu si. Pazi, jebote. Možeš?
hoćemo dalje dobro. Nemoj. Da. Dođi ovdje, brate, ovdje si niže. Ma to si na to. Dođeš tu i skačiš. Ali tako, ja. Nemoj, ima